Posle dva poraza od Trajala i Radnika iz Surdulice, Radnički u trećoj trening utakmici pobedio na stadionu kraj Nišave novog srpskoligaša ekipu Timočanina iz Knjaževca sa 2-0. Golove su postigli Lazar Manić u 45. minutu posle asistencije Spasića i Spasić iz penala u 75. minutu. Prethodno u 16-tercu oboren Božidar Mančić. Trener belih Marko Vidojević isprobao dve kompletne postave, ali nije bio zadovoljan onim što su pružili svi njegovi igrači. Činjenice da su, kako se to kaže, noge teške od treninga, da beli juče nisu bili kompletni, ali trener Marko Vidojević ističe da to ne može da bude opravdanje. To da su noge teške, to jeste tako, da možemo da budemo samo jako nezadovoljni igrom i onim što smo danas pokazali. Možemo da tražimo opravdanje u tom delu, možemo da tražimo opravdanje u delu da nije ova ekipa koja bi trebala da nosi. Jednostavno smo hteli da danas zatvorimo neki blok koji smo počeli juče treninzima i da podelimo tu minutažu. Stručni štab belih je kompletiran. Marku Vidojeviću će u narednom periodu pomagati Milan Ćirić. Klub u hodu traga i za pojačanjima. Juče su navijači Radničkog na delu mogli da vide vezistu iz Grčke Kostasa, štopera Spasojevića, napadača Bajića. Kako je Vidojević istakao, u narednih nekoliko dana uprava kluba će morati da prelomi i zaključi spisak pojačanja za novu sezonu, jer treba uigravati ekipu za start prvenstva. Tokom vikenda Radnički igra novu trening utakmicu i to u Jagodini sa ekipom Jagodina Tabane.